Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Inače, ljudi koji su bliski Bariš Bakhtašu, Jagmur i Uksel, komentarišu da Bariš Bakhtaš je sve više i više ljubomoran i da jednostavno ne može više da krije svoju zaljubljenost u Jagmur i Uksel. Inače, on navodno njoj napravio je ljubomornu scenu kada je trebala da se fotografiše sa jednim fanom koji je došao na set serije sa velikim buketom ruža. Bariš je samo gledao i nije mogao da poveruje. Onog momenta kada su se i fotografisali Jagmur i fan koji je došao sa velikim buketom cveća, Bariš je sve to posmatrao pa je bio jako ljubomoran što je fan grlio Jagmur i ljubio je u obraz. Kada se sve to završilo, Bariš je prišao Jagmur i onda ju je i napao sa rečima da treba da bude malo i suzdržana kada je reč o fanovima i da ne sme tako da se slika sa fanovima i da jednostavno mora da malo bude, kako je on navodno rekao, i odmaknuta. Ili ti da ima gard ili neku granicu. S obzirom da Jagmur i Uksel je jednostavno jako pričljiva, komunikativna i uvek spremna da fanovima pokaže koliko je radosna kada dođu na set, ovoga puta odlučila je da jednostavno zagrli fana da bude jako prisna sa njim na nekom tom fan glumica odnosu, a to se nimalo nije dopalo Barišu Bakhtašu koji je rekao da naredni put mora da ima gard i mora da ima granicu i da jednostavno ne sme tako da se fotografiše sa fanovima i da mora da im jasno stavi do znanja da dođu, da se slikaju i da odu. Komentarisali su izvori nezvanično za turske portale. Bariš Bakhtaš navodno napravio ljubomornu scenu, ali Jagmur i Uksel, kažu ljudi koji je poznaju, navodno je uvek srdačna i voli da se fotografiše i voli kada je jednostavno ljudi prepoznaju i vole, s obzirom da je stekla ogromnu popularnost u seriji Osveta.